pitanje ministru unutrašnjih poslova. Zašto njegovo ministarstvo ne preduzima ozbiljne korake na planu rasvetljavanja nekih od najpoznatijih ubistava od 2000. godine na ovamo? Ja u prvom planu imam ubistvo Zorana Đinđića i ubistvo dvojice gardista. Mi smo uspeli da raskrinkamo ulogu Nebojše Čovića i da dokumentujemo njegovo učešće u zaveri, njegovo učešće u narudžbi ubistva i ministarstvo unutrašnjih poslova ništa ne preduzima. Čelnicima dosmanlijskog režima iz tog vremena jasna je donekle uloga Nebojše Čovića, neki su o tome pisali u svojim knjigama, a sad imamo neoborive dokaze da je ta uloga bila veoma velika. Dok se ne krene sa Čovićem, pa sa slušanjem policijskog generala Milovića, pa sa slušanjem političkog pukovnika Vulovića, pa nadalje. Nemoguće je to razjasniti, kao da čekaju s neba da im padnu neki dokazi. Tome treba profesionalno pristupiti, a ne čekati da se odnekud nešto pojavi. I ako može građanska inicijativa u mom slučaju ili novinarska hrabrost u slučaju Kurira da tome na ovaj način i ovoliko doprinese, onda treba i Ministarstvo unutrašnjih poslova da da svoj doprinos. Ako ništa, da finalizuje taj posao. Jer krajnje je vreme da se na taj slučaj stavi tačka, da se on ne bi vukao kao slučaj Kennedy. Uvek se nešto zataškava, uvek se neko štiti. Nije valjda toliko značajna uloga Nebojša Čovića u fudbalskom klubu Crvena zvezda da bi ga to oslobodilo odgovornosti od zavere za ubistvo Đinđića. A tako ispade da je režim u njega imao poverenja, da ga ubaci u zvezdu, da rešava probleme, a ovamo mnogo veći problem nije razrešen. Što se tiče ubistva dvojice gardista, ovde je neki pomak postignut. Očigledno je da je Vuk Jeremić učestvovao u zataškavanju, ali mu je uloga mogla biti minimalna, jer je uživao privilegiju da vojni rok služi u kabinetu Borisa Tadića. Ja nikad nisam čuo na svetu da je tako nešto moguće. Civilno služenje vojnog roka u kabinetu predsednika Republike. I niko to nije ovde znao, koliko se ja sećam, dok sad nismo obavešteni. Ne sumnjam da je on umešan u zataškavanje, ali mu ne može uloga biti najvažnija. Čija je tu uloga najvažnija? Borisa Tadića i onog monstruma Miodraga Rakića, famoznog Mikija Rakića, koji je tada žario i palio Srbijom, koji stoji iza svih monstruoznih afera, nameštaljki, podlosti, kleveta koje su plasirane protiv političkih protivnika. Ja znam da on ima zasluga za formiranje vaše naprednjačke stranke, ali i mrtav je, pa ne morate svaki dan da mu zahvaljujete. Ali razjasnite njegovu ulogu sad kad već ne može da podlegne krivičnoj odgovornosti. Uloga se može razjasniti. I da se ne može se ništa tu uraditi dok se ne sasluša Boris Tadić. A šta se čeka? Saslušava se Jeremić kao vojnik na usluženju civilnog vojnog roka pridodat kabinetu Tadića, a ne saslušava se Tadić. Jeremić je mogao Tadićeve naloge da izvršava u svrhu zataškavanja, a ne samo inicijativno da vodi tu akciju. Tu moć nije mogao imati. Jeste umešan, pa tako politički diskvalifikovan. Iako je samo bila svrha da se postigne njegova politička diskvalifikacija, to je postignuto. Ali dajte da se razjasni ubistvo dvojice gardista. Je li u pitanju strana neka oružana sila koja je ilegalno angažovana da juri haške begunce, ili je u pitanju švec s oružjem, pa su gardisti videli nešto što nisu smeli da vide, ili vidim sad novu pretpostavku da su neki oficiri bili umešani u švec s drogom. To se vidi jutros u medijima. Privodite kraju, bez policije, gospodine Šešelj.
to ne može do kraja da se razjasni. A policija skrštenih ruku čeka da se problemi sami reše. Zahvaljujem. O godišnjice ubistva premijera Đinđića, pa ako se slažete da minut da pogledamo jedan prilog, da se prosto i mi gledaoci podsjetimo kako je to bilo, se vratimo u studiju. Dobro. Svako pojavljivanje u javnosti Šešelj koristi za skandale i uvrede. Poslednje u nizu izrekao je o pokojnom premijeru Zoranu Đinđiću uoči godišnjice njegovog ubistva. Može se vrlo lako desiti da sutra u 12 časova pošaljem svog zamenika Nemanju Šarovića u aleju velikana Novog groblja u Beogradu sa glogovim kocem u rukama. A na samu godišnicu stradanja premijera Šešelj ide i korak dalje. Hteo je da ide danas na Novo groblje, ali kaže nije ponovo kišobran. Čuo je da je mnogo policije tamo, pa kaže otiće drugi put kad ne bude toliko policije. A onda sam se setio da je ona betonska ploča, granitna ploča, od čega je ono? I teško se to probija glogovim kocem. Treba primati mehanizaciju da se to ukloni, pa onda da se upotrebi. Đinđić je umešan u mnoge otmice. Između ostalog otmice Milorada Miškovića, Milije Babovića, sina Lepe Brene i Bobe Živojinovića i drugih ljudi. Evo nas ponovo u studiju. Dakle, gospodine Šešelj, videli smo ovo što se dešavalo prošle nedelje. Da li mislite sad da ste možda preterali sa ovim izjavama? Rekli ste prošle nedelje da niste, prosto moram da vas pitam. Da li je kako sam preterao? Samo sam istinu govorio. Pazite. Da vas pitam, čekaj, izvinite što naravno rećete, nego čovjek je mrtav ako ništa drugo. Pa mnogi su mrtvi, Adolf Hitler je mrtav. Ne mislim ja da poredim sad Đinđića sa Hitlerom. Hitler je ipak neprijatelj celog čovečanstva bio. Ali, recimo, Zoran Đinđić je jedan mali Hitler iz našeg sokaka. Ali koji je samo zlo činio srpskom narodu. A posle njegove smrti sistematski se izgrađuje kult ličnosti. Đinđićeve ličnosti. Pa čak i u udžbenike ga unose kao pozitivnu istorijsku ličnost, koliko sam čuo, ja to baš nisam video svojim očima. Da prvo postavimo pitanje šta je to Zoran Đinđić dobro uradio za Srbiju i kakva je to njegova istorijska zasluga. Pa dobro, kažu da... Nema nikakvu. Prvi demokratski izabrani... Kako je prvi demokratski izabrani predsednik? Kako? Ipak je premijer vlade ubijen na radnom mjestu. A imali smo mi demokratski izabrane predsednike i u 19. i u 20. veku, a prvi demokratski izabrani predsednik vlade u Srbiji bio je Zelenović. Posle izbora 90. godine. Kako Đinđić? Dobro, to kažem, to je nešto što je usvojeno, nisam ni ja to odlučio. Ko je usvojio? E, baš je to problem, što se na silu taj kult izgrađuje i što se nameću neke laži kao istorijska istina. I to mora da se razbije. Ja sam razbijao kult ličnosti Josipa Broza Tita kad je to bilo veoma opasno. I mnogo sam rizikovao. I snosio velike konsekvence. Zašto kažete kult ličnosti? To je kult ličnosti. Ali, ajte da vas pitam ovako. Dakle, on je predsednik vlade Republike Srbije bio. Možemo mi se slažemo s njim ili ne. Ubijen je na radnom mjestu kao predsednik vlade. Nije li to to što ste vi prošle nedelje rekli malo i, kako da kažem, nije to samo pitanje Đinđića, on je bio predsednik vlade. To hoću da... Čekajte, i Franz Ferdinand je ubijen na radnom mjestu kao nadvojvoda, kao prestolonaslednik. Šta to znači? Ubijen je. Kod nas Srba su ubijani mnogi državnici. I kad su ubijani od strane srpskog naroda, uvek je bio neki razlog u pitanju. Setite se. Da. Ali na stranu to, nije problem što je on ubijen ili što nije ubijen. Ali ne može se sada graditi jedna fama o njemu i kod mladih generacija stvarati raspoloženje da bi sve bilo mnogo drugačije da je Đinđić ostao živ. Pa nemojte, kad kažete ne treba se graditi fama, ja sam, evo, rekao sam vam pre emisije, donao sam ovdje ovu vašu knjigu, prošle godine ste izdali, zove se Haško i inaugurisanje govora mržnje, i vi ste tu, ako dozvolite, evo da pročitam posvetu koju ste napisali, kažete, ovu knjigu posvećujem potpukovniku Zvezdanu Jovanoviću, zameniku komandanta jedinice za specijalne operacije, koji je srcem Miloša Obilića i sigurnom rukom Gavrila Principa povratio bar deo ponosa, dostojanstva i samopouzdanja srpskog naroda. I? Gospodine Šešelj, on je ubica. Ko je ubica? Zvezdan Jovanović. On je srpski junak. Ali on je ubica, osuđeni ubica. Ma, pazite, to kako je on osuđen.
To će jednog dana da bude podložno reviziji. Pravosnažno je osuđen. Pazite, on je osuđen, a da mu nikakva krivica nije dokazana. Vi ste pravnik, pa kako nije pravosnažno je osuđen? Ovo mu nije dokazana krivica. Njegova se presuda zasniva samo na falsifikatu navodnog njegovog svedočenja pred policijom. On je imao pravo na advokata, advokata nije imao, podvrgnut je bio batinjanju, mučenju, pretili su mu likvidacijom cele porodice, a posle su našli nekog advokata da potpiše navodno priznanje kao da je bio prisutan kad je ono dato. E, imate vi neke dokaze za to, moram da? Imam dokaze, pa to se... Pa to čak nema ni ovoj knjizi Treći metak. Pa da je vaš informer tada izlazio, vi biste to objavili. Dobro, izlazile su druge novine. Pa izlazile su druge novine, to se zna. Ja sam objavio dve knjige. Ali šta hoću da vas pitam? Sa probranim dokumentima suđenja zemunskom klanu, odnosno osumnjičenim za učešće u ubistvu Đinđića. Ali evo vidite, gospodin Šešelj, malo čas ste rekli da ne treba se praviti kult ličnosti od Đinđića i da to treba da razbijate. To ste radili sa Titom, sad hoćete to da radite sa pokojnim premijerom Đinđićem. Ali da li ovim što ste ovdje napisali, što sada govorite, pokušavate zapravo da pravite od čoveka koji je osuđen za ubistvo, da njega glorifikujete, da od njega pravite nekakav... Ja izražavam svoj lični sud o njemu. Pa ne može to svoj lični sud. Zašto ne može? To je moja knjiga. Pa ja nisam pravnik. To je moja autorska knjiga. Vi ste pravnik. Kad je neko pravosnažno osuđen, onda je pravosnažno osuđen. Pa šta to znači? Koliko je Srba u Hagu pravosnažno osuđeno? Pa jesu li krivi? Pa dobro, sad... Pa koliko je pod komunizmom u Srbiji bilo pravosnažno osuđenih ljudi? Vi i ja se potpuno slažemo. Pa sve je bilo režirano u toku tog sudskog procesa. Sve je bilo režirano od Nate Mesarević pa nadalje. A znam, kažem vam, objavio sam u dva toma na 2000 strana probrana dokumenta sa procesa tim optuženim za ubistvo Đinđića. Ja sam u početku bio sumnjičeni. I zato sam bio posebno zainteresovan za taj proces. Ali, gospodine Šešelj, kad vi sad kažete ovo što ste rekli prošle nedelje o Đinđiću, da li vi to radite samo zbog vašeg političkog marketinga ili vi cenite da će vam to dići rejting ili to zaista... Ne. Niti mi je cilj da postignem nešto u okviru političkog marketinga, niti da na taj način dižem rejting. Ja hoću da se zna istorijska istina. Zoran Đinđić je bio mafijaš i kriminalac. Čekajte, to kažete vi. Imam dokaze. Ali veliki deo srpske javnosti misli drugačije. Pravosnažna presuda kaže drugačije kada govorimo o ubici. Ma pustite vi tu pravosnažnu presudu. Kod nas su donešene mnoge lažne pravosnažne presude. Mnoge. Mene su pravosudno svojevremeno osudili za neprijateljsku propagandu. Meni su 7 knjiga zabranili. Pustite vi to. Dobro, dobro. Ako iko ima iskustva s tim, imam ja. Vi ste u ovom vašem nastupu prošle nedelje niste samo pominjali Glogov kolac, bager, rušenje groba i šta već, već ste optužili premijera Đinđića za ozbiljan kriminal. Rekli ste da je on, ali... I to nije prvi put da ja iznosim takve optužbe. Ja sam takve optužbe publikovao u mojim knjigama. U većem broju mojih knjiga. Iznosio dokaze. Izvinite što dosađujem, ali na osnovu čega tvrdite da je čovjek kriminalac? Imao sam dokumenta, objavio sam ta dokumenta u 3 knjige. To je 31., 32. i 33. tom mojih sabranih dela. Sad ću vam reći. Prvo, to nisu bila samo moja lična saznanja. To su bila saznanja kompletnog rukovodstva Srpske radikalne stranke. A šta je to? Ovo su naslovi knjiga i naziv recenzenata. Prvu knjigu sam objavio pod naslovom Glogov kolac u dosovskom srcu. Tu su mi recenzenti bili Tomislav Nikolić i Maja Gojković. Drugu knjigu, odnosno 32. po redu, Dosmanlije kao novi janjičari. Tu su mi recenzenti bili Tomislav Nikolić i Maja Gojković. I treću, broj 33. Četnička sablja nad osmanlijskom glavom. Tu su mi recenzenti bili Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Sve 3 knjige su objavljene kad sam ja već uveliko bio u Haškom tribunalu. Ne, ne, ali dobro, ali te knjige, to su vaše, ili imate vi neke dokaze? Izvinite što nisam čitao. To su dokazi u tim knjigama, to su knjige dokumenta. Kakvi dokazi? Policijski dokazi. Naprimjer. Obaveštajni dokazi. Mislim da je ovo mnogo značajna tema, moramo da razjasnimo. Ja sam imao celu mrežu penzionisanih i aktivnih funkcionera službe državne bezbednosti i kontraobaveštajne službe je na odnosno vojske Jugoslavije.
ja sam uvek imao najpouzdanije informacije. I ja sam rekao mojim saradnicima da probrane informacije te vrste objave u tri toma. I oni su objavili i bili su recenzenti toga. To je ugledalo svetlo zvana. Čekajte. Dakle, dalje. Vi tvrdite da imate čvrste dokaze, nemamo sad vremena da ulazimo u sitna crevca, ali prosto da imate dokaze, materijalne dokaze, vi ste opet, kažem, doktor prava. Ti dokumenti su kakve dokazi. Kakve su vrsta ti dokaze? Pa to su razni policijski iskazi. Naprimer, dokumenti da je Zoran Đinđić naložio ubistvo Momira Gavrilovića. Sećate li se, major ili potpukovnik, Momir Gavrilović? Jesam li zbog toga optužen bio? Jesam li išao na sud, jesu li oni pobegli od tog procesa? Pa. Jesam li istražio ubistvo Pavla Bulatovića? Jesu li Đinđićevi ljudi u to bili umešani? Je li posle toga Đinđić protiv mene pokrenuo postupak za otkrivanje državne tajne? A čekajte, opet je to vaša reč na s jedne strane Vojislav Šešelj, s druge strane država koja tvrdi... Jeste, to je sad, reč, ja sam, hvala Bogu, još uvek živ, pa je moja reč također življa u odnosu na Đinđića koji više nije živ, pa mu nije ni reč toliko živa. Ali pazite, još jednu stvar. Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić i ja i ostali naši saradnici svojevremeno smo došli do saznanja na osnovu raznih podataka, na osnovu raznih indicija. Mi smo zaključili da je Zoran Đinđić bio umešan u ubistvo Slavka Čuruvije. Atentat na Ibarskoj magistrali. Nemojte da se mrštite. Saslušajte malo. Ja hoću da vam lepo objasnim. Ja sam profesor univerziteta. Ja znam da objašnjam vam to. Gospodine profesore, nigde još nije rečeno prvi put da je Đinđić bio umešan u ubistvo Čuruvije. Da je Đinđić bio umešan u ubistvo Čuruvije. Govorio sam u Narodnoj skupštini. Čekajte, gospodine Šešelj, Čuruvije u to vreme nije, izvinite, Đinđić u to vreme nije bio u Beogradu. Ma kad ni, on je otišao iz Beograda nakon ubistva Slavka Čuruvije. Pa zašto je otišao? Pa zato što je... I moje razloge da ode. I moje razloge da ode. Otišao je da priziva da NATO bombardovanje traje dok ne padne Milošević. Otišao je da priziva NATO trupe da dođu u Srbiju. A ja moram nešto da vas pitam. Nemojte da... Pitajte što god hoćete. Vi optužujete čoveka da je kriminalac. Da. Ja vas pitam na osnovu kojih dokaza. Ja vam kažem da sam te dokaze publikovao u knjigama. A što te dokaze ne dostavite sad? Ponovo ih objavite. Dajte ih. Pa objavljeni su. Pa dobro, dajte ih. U tri toma. Što ih niste pokazali u konferenciji za štampu, ako zaista postojete. Evo, pokazat ću na sljedećoj. A recite... Pokazat ću na sljedećoj, dali ste mi dobru ideju. Držim vas za reč. Pošaljite ekipu. A konkretno... I Pinkovu ekipu i Informerovu. Konkretno, ko je... Šta piše u tom dokazu? Iskaz čiji? Policijsko koga? Tu se iznose razni podaci poveljive prirode. Jel se tu iznose podaci da je Đinđić, kako ste rekli, umešan u otmicu Miškovića, u otmicu sina? Da. Iznose se podaci, u sve umješan i dobijao je pare od otkupa u tim otmicama. Ko to kaže? To kažu razni policijski izvori. Naprimjer, koji? Meni pouzdani, pa pod šifrom su. A kad to znači, vama pričaju neki policijski vaši informator? Ja sam te mnoge otim... Ti takozvani vaši lauferi, je li to? Da, eto, upravo je to. A zašto bi mi njima verovali? A zašto oni mene sad ne bi optužili ako ja lažem pa da ja na sudu to dokazujem? Zašto to ne bi uradili? Pa možda... Zašto su uvijek bežali? Pa ko će me tužiti? Nemojte biti naivni. Jesam li u Narodnoj skupštini govorio da Đinđić namjerno zataškava ubistvo Ivana Stambolića? Čekajte. Ivan Stambolić je ubijen mjesec dana pred izbore 2000. godine, kad nikakva politička ličnost on u zemlji nije bio. Pa i za to postoji pravosnažne presude, gospodine Šešelj. Pustite te pravosnažne presude koje je donosio dosmanlijski režim. Dosmanlijski režim je napravio... Ali vi ste doktor prava, ponosite se činjenicom da ste doktorirali pravo 27 godina svaka čast. Pa baš zato što sam... Pa baš zato mora poštovati pravnu državu. 27 godina nego malo ranije, ali nije bitno. Ali pravnika bolje kod mene niste upoznali. I to je... Pa baš zbog toga moramo da poštujemo neke pravosnažne presude. Ja sam sve te podatke iznosio u javnost, raspolažući dokazima. Imate dokaze da je Đinđić umešan u otmicu sina Brene i Bobe? Imam. Pa čekajte, ta otmica nikad nije razjašnjena. To nikad zvanično nije razjašnjeno. Kako kažeš, šta znači zvanično? Pa zvanično, dakle, nisu pravosudni organi razjasnili. Zašto? Zato što je Đinđić bio umešan. Jesu li... Pušteni otmičari Milije Babovića i Miroslava Miškovića. Da se zadržimo samo na ovom slučaju, sin Brene i Bobe. Čedomir Jovanović obilazi u pritvoru.
postoje nemojte, molim vas. Informacije. Da, pa nemojte, postoje, da, molim vas. Ali, pa nemojte čekajte, da se ponašate. Da se zadržimo samo, dakle, neko, ali ko bi kao uopšte... Kao toliki naivac. Čekajte, ko bi uopšte prikrivao, sakrivao istragu o ubistvu, o otmici Brejnenog i Bobinog sina? Osmanlijski režim. Zato što je bio umešan Đinđić. Zato što je bio umešan Đinđić i Đinđićevi ljudi. I vi tvrdite da imate dokaze. I sve do 2000. godine postojao je jedan sučinski klan čiji je lider bio Zoran Đinđić. Zoran Đinđić je pune tri godine više boravio u Sučinu nego kod svoje kuće. I taj... A otkud vi to znate? A ja sve znam. Pa tako što ste družili sa tim Sučincima. A zašto? Čekaj. Pa jel jeste? Zašto? Nisam se družio, ja sam se viđao. Zašto pa, ne? Pitam odakle znate. Pa zato što sam raznorazne izvore koristio da bi došao do informacija. Meni niko kriminal ne može dokazati. A što onda niste to prijavili ja nadležnima pre? Kojim nadležnima? Pa državi, vlastima. Kojim nadležnima? Kad smo ušli u vladu Srbije 98. godine, prvo smo dogovorili da se izvrši jedna temeljita racija sučinskog klana. I formirane specijalne policijske snage da se to uradi, ma i neko im iz vrha policije dojavio. Ja otprilike sad znam ko je, ali nemam dokaze za to. I onda su oni sakrili, to ste pričali. A i nije u Beogradu taj čovjek, pa neću da mu pominjem ime. Dakle, da rezimiram... Dojavljeno im je i policija onda ništa nije našla na licu mesta, osim nešto malo deviza i 2-3 pištolja. Da rezimiramo ovu temu. Vi tvrdite da imate dokaze i... Pokazat ćete dokaze u četvrtak na konferenciji za štampu. Pa pokazat ću vam ta tri toma. Gde su... Čekajte, je li imate neki papir koji nešto konkretno dokazuje? Ime i prezime, taj, tvrdi to i to. Ili su to sve šifre? Pa čekajte to, da vam otkrijem izvore. Pa ne morate nama, otkrijte... Pa neki od tih ljudi koji su mi davali informacije u Sablji su bili hapšeni, maltretirani. Jedan od njih je u međuvremenu umro, pa mogu da mu pomenem ime. Miša Vilotić, pomoćnik Jovice Stanišića. Bezbroj informacija sam dobio. Ali što mora, kako znate da su te informacije tačne? U Srpsko... Često se dešavalo da tajne policija potura informacije. To je isto tačno. Često se dešavalo. I o vama su poturali razne informacije. Moja je procena da su 70% sve te informacije tačne koje sam objavio. 70%. A nemate vidim kad policijske informacije sa većim procentom tačnosti. Pa možda je u tih 30% ovo što vi tvrdite, gospodine Đinđiću. Ma nemojte. Nemojte da glumite toliku naivnost. Pa ne glumim, ali evo vi ste... Vi meni delujete kao ozbiljan čovjek. Čekaj, vi ste spomenuli, evo za Informer ste za Vikend Broj, pomenuli pitanje Đinđićevog testamenta. Šta je to? Je li imate tu neke dokaze? Ja imam neke podatke tu. Prvo, kad je provedena ostavinska rasprava, rešenje je otkucano samo u jednom primjerku. I u sudskoj arhivi nema nikakvog traga o tome. Naprimjer, evo vam te podatke. Ali bi to moralo da ima? Pa moralo bi. Moralo bi bar da postoji broj pod kojim je to zavedeno. Pa zar moralo bi da postoji taj dokument. Ja nisam pravnik, ali zar to nije kad je nekom ostavinska rasprava, to ne moraju svi da vide, ali tako? Pa ne moraju svi da vide. Može biti tajno, ali mora biti zavedeno. Dobro. Mora biti traga da to postoji. A ovde tvrdite ne postoji? E, ovde ne postoji, osim ako ga noćas na brzinu ne sklepaju. Da, dobro. A, još jedno pitanje pre nego što odemo na malu pauzu za reklame pa da se vratimo na druge teme. Dakle, da zaključimo ovu temu. Da li vi, gospodine Šešelj, ovo radite zato što se svetite Đinđiću jer neki kažu on vas je poslao u Hag? Ne. To što se on borio da ja odem u Hag, to govori o njegovom moralnom liku. Ali ja mu se uopšte ne svetim. Ja sam se 10 godina očajnički borio da se dočepam Haškog tribunala. To je za mene bio ogroman izazov. Nudio sam se, zvao telefonom, tražio holandsku vizu. Je li to sve istina? Jeste. Sve sam to radio. I na kraju sam se dočepao Haškog tribunala. I ponosan sam na ono što sam uradio u Haškom tribunalu. I možda je to najuspešniji deo mog života. I ubeđen sam da ja tamo nisam bio. Da bi još Haški tribunal mogao da glumi međunarodni sud. Doćemo na tu temu, samo da se zadržimo još malo na ome. Kako mislite da ljudi u Srbiji reaguju na ove vaše optužbe na račun mrtvog čoveka? Mislim, to prosto nije... Prvo, to nisu optužbe na račun mrtvog čoveka dok je Đinđić bio najživlji, ja sam to iznosio u javnost. Pogledajte moju knjigu Stanko Subotić, Cane Žabac, Kralj duvanske mafije. Pa ćete vidjeti šta sam sve u njoj iznao od Zoranu Đinđiću. To je napisano pre u mjesto Đinđiće, jel? A da, to je zbirka dokumenata isto. Stanko Subotić je protiv mene vodio 10 sudskih procesa. I sve je izgubio. Nije smeo da se pojavi u sudnici. Da. Pa je li Stanko Subotić svojim privatnim avionom
vozio Zorana Đinđića u Emirat, pa, Abu Dhabi. Tako su pisali mediji, on je posle demantovao to. Ma ko je demantovao? Nije istina da je demantovao. Ja imam intervjue Stanka Subotića gde to potvrđuje. Ne on, ja imam, Đinđić demantovao. Ja imam iz Zagrebačkog nacionala kopije tekstova. Da budemo pošteni, zbog tih tekstova je Nacional izgubio na sudu, pokazalo se... Pustite vi to što je on izgubio na sudu. Izgubio je glavu, da. Vlasnik Nacionala. I nikada nije razjašnjeno ko stoji iza tog ubistva. Nikad nije razjašnjeno. Zato što je ta mafija još uvek jaka. Da ne idemo daleko u temu. Hoćete li da malo širimo na Mila Đukanovića, na celu tu mafiju da je raskinkamo? Imate li vremena? Imamo vremena. Do dušta emisiju, na 2 sata. Idemo na malu pauzu za reklame, pa se vraćamo u studiju da nastavimo razgovor. Evo nas ponovo u studiju. Dakle, sa nama je predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj. Gospodin Šešelj, da nastavimo razgovor. Dakle, ovo smo negde završili temu, osim ako nešto nismo propustili oko Đinđića i tih vaših... Pa evo, vi sve vreme govorite Đinđić je mrtav i to vam je jedini argument. Ajmo sada, upravo mi je javljeno da je Tomislav Nikolić još uvek živ, pa da požurimo dok je živ, hoćemo, da o njemu hoćemo. Kažemo o njegovim kriminalnim aferama. Hoćemo. Ajmo sad o tome. Hoćemo. Čekajte, prvo, imamo vremena i za to. Nemojte bežati, molim vas, bežao mi je stalno Milomir Mladić, nemojte neću vi sad. Da vam beži, samo idemo, da, samo aktualne funkcionere vlasti, glavne. Hoćemo. Imaćemo vremena, naravno, doćemo i na to. Doćemo i na to, emisija traje do sat vremena, nije problem nikakav. Ma, dakle, ja sad šta se traje sat i po. Pa vidjet ćemo. Dakle, šta se zbiva sa vašim... Samo to da razjasnimo. Mislim, da ajmo mi sad od Tomislavu Nikoliću, pa ćemo postati. Šta se zbiva s vašim procesom u Hagu? Ma ne znam, uopšte, to me ne interesuje. Pa kako vas ne interesuje? Ja sam rekao... Pa jeste pobedili, rekli ste malo što znaje. Ja sam pobedio sam i to je za mene završena priča. Pa nije završena, oni kažu, možda će vas tražiti ponovno. Jeste, nek me traže, ja se dobrovoljno ne vraćam, pa nek me Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić hapse, pa nek me isporučuju, nek me nose na... Neću, zašto bi se vraćao? Pa što se ne vraćate ako kažete da ste pobedili? Ja sam tamo završio posao, neću više da idem. Jesam li 12 godina bio? Jesam. Zašto bi sad ponovo išao? Jesu me izbacili? Brutalno iz Haškog tribunala. Jesu me utrpali avion i samo ekspedovali za Beograd bez ikakvih uslova, bez ikakvog mog zahteva. Pa vi ste znači sigurni da ste pobedili? Ja sam pobedio, sad me uopšte njihova presuda ne interesuje. A šta ćete ako ta presuda bude osuđujući? Ništa. Kako ništa? Ja neću ništa. A ovi neka me isporučuju, pa da vidimo i to. Pa čekajte... Neka me moji najbliži saradnici i saučesnici u svim mojim ratnim zločinima isporučuju Haškom tribunalu. A zar ne mislite sad, nezavisno od vas i svih drugih, zar ne mislite da tako dovodite Srbiju i sve građane u nezgodnu situaciju? Ne, dovodim Srbiju samo u situaciju da Evropska unija kaže nećemo vas primiti u članstvo dok Šešelja ne isporučite. Ja bi se onda grčevito još grčevitije bolio da me ne isporuče. Gospodin Šešelj, a šta ako se desi, recimo, da vas osude, šta se dešava s vašom političkom karijerom? Ja nastavljam moju političku karijeru. I kao osuđen? Pa ja sam i u zatvoru nastavljao svoju političku karijeru. Ja sam imao teške poraze, doduše na izborima. To me je mnogo teško pogodilo. Ali ja sam nastavio, to je moja politička borba. I dok imam daha, ja se borim. Moja politička borba se nastavlja. E, ajmo sada... Jel se vaša politika umeđu vremenu promenila? Ništa se nije promenilo, sve ostalo isto i to je valjda očigledno. Kako mislite isto? Nije baš da je isto. Samo sam se dalje usavršavao. Promenila se vremena, vi ste 12 godina stariji. Ali sam ostao pri istoj ideologiji, samo što sam je dalje razvijao i usavršavao. E, ajde dok nismo još ovaj kriminal potpuno ovde elaborisali. Da vidimo sad Tomislav Nikolić. Evo ga šef države. Još uvek živ. Bože. Još uvek živ. Šta će biti ujutru, ja ne znam. E, dok je živ, da kažemo o njemu ono što je najvažnije. Je li on kriminalac? Pa nije. A sad ću vam ja reći da jeste. Pa kako sad to... Prvo, otkud mu pare da on ovoliku kuću podigne u Bajčetinu? Pa dobro, po toj logici... Malo me saslušajte, zašto mi stalno upadate u reč? Ne, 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 kriminalac, samo to, evo neću. Ne, molim vas. Pa neko možda pita vas otkud vama pare za kuću u Bajčetinu? Ja ću odmah objasniti. I cela nacija zna otkud mi pare. Otkud? Zaradio sam na Tuneji, po Americi, Kanadi, Australiji i Zapadnoj Evropi 89. Nije reč sad o Vuku Draškoviću, nego o Tomislavu Nikoliću. Dobro. E, otkud Tomislavu Nikoliću pare da podigne onako velelepnu kuću u Bajčetini i da toliko proširi svoje imanje? On kaže da je kuća na Dedinju vredila bi 1 000 000 evra. A u Bajčetini ne vredi ništa jer niko neće da je kupi.
Znam, ali svejedno je koji se, u pogledu materijala koji je ugrađen, da li je zidana na Dedinju ili je zidana u Bajčetini. Pa onda, otkud mu toliki stanovi? Pa otkud mu sinu novac da mu pokloni Audi 6? To je lično njegova izjava bila. Pa otkud mu pare da podigne tri kuće u zaštićenom pojasu Save? Jel podigao? I neće da ih ruši. I još kaže, pa nije to jedino nelegalno u Srbiji. Jel to istina? I vi sad na osnovu toga, ja ne znam da li je to istina. Vi ne znate. Znam za kuću u Bajčetini. Vi kao urednik informera ne znate da li je to istina. Dakle, pa pošaljite novinari. Čekajte. Ajde vaši novinari, ja da idemo zajedno u obalski pojas Save. Vi na osnovu toga, možemo se dogovoriti, vi na osnovu toga tvrdite da je on kriminalac. Jeste. To je preteška reč. Otkud mu te pare? Ipak je on predsjednik Srbije. Otkud mu te pare? Pa dobro, imaju nadležni koji to treba državni, pa imaju nadležni organi koji bi trebali da ispitaju poreklo njegove imovine i ništa ne rade. Zar ne bi onda trebali ispitati poreklo svih imovine svih političara? Neka ispitaju, ali moraju početi od predsjednika Republike. Dobro. Pa redom. Dobro. Dakle, neka ispitaju svima. Evo, nije li ovo sad dokaz da se vaša politika uopšte nije promenila? Vi, dakle, imate, kao što ste 90. godina optuživali ljude da su... Ma ja imam argumente. Kako vi možete opepeliti mojim argumentima pa malo, u pogledu njegove da kuće? Argumente... Pa čekajte, ima li ta kuća? Pa neću da vam opepelim, ja ništa sam. Pa meni je Aleksandar Vučić fotografije te kuće donosio u Haag. Zgražavao se sa mnom šta radi Tomislav Nikolić. Lično mi on to doneo u Haag. Da. Nemojte. Idemo dalje. Čekajte. Kako može da bude neko predsjednik Republike koji je pribavio lažnu fakultetsku diplomu, a da nijedan ispit nije polagao? Da li je to istina? Ali čekajte da vas... Da li je istina? Pa ne znam da li je istina, ne znate li vi da li je istina. Kako ništa ne znate, ja znam. Kako možemo da znamo da je lažni diplom? Evo, mi smo istražili. Pa kako ste istražili? Je li imate izgleda dokaze? Moji saradnici, Zoran Krasić i Vjerica Radeta, su podnosili krivičnu prijavu. Je li imate za to dokaze? Imam dokaze. Hoćete i to da pokažete u četvrtak na konferenciji za štampu? Pa pokazivali smo više puta, hoću opet. Dobro. Zašto da ne? Dakle, imate čvrste dokaze. Čvrste dokaze. A kakvi su to dokaze? Evo kakvi su dokazi. Prvo, nikad nije bio u zgradi fakulteta gde je navodno polagao ispit. A kako to možda znati? Znamo, utvrđeno. Ne zna gde se nalazi ta zgrada. A kako možda to da znate? Jeli nije znao na kom je odseku studirao, jer ga to pitao ovaj Jovan Babić u televizijskoj emisiji. Ja tako mogu da kažem da vi nikad niste bili na terazi. Vi me pitate kako, ja tako znam. Imamo datume svih njegovih ispita. U dane kad je navodno polagao ispite, on je bio na raznim drugim mestima u Srbiji, pa čak jednom u Strasburu na zasedanju parlamentarne skupštine Saveta Evrope. I evo sada piše i objavljuje naučne radove, navodno, kao treći autor. Dobro. Kako je pribavio fakultetsku diplomu bez polaganja ispita? Ali to je... Pribavio mu je to profesor Ljubiša Stojmirović. I za uzvrat je dobio poslanički mandat od Srpske napredne stranke. Dobro, to ćemo... Nije to dobro, to je najgore. Nema ništa gore od toga. Ako predsjednik Republike tako smrdi, a za udara... To vi kažete. Katastrofa. A to vi kažete, gospodine Šešelj. To kažu svi, to je opšte poznata činjenica. Evo, nek me on tuži. Dobro, možda će vas i tužiti. Hajde. Možda će vas i tužiti po svojom. Što nam nikad nisu ni odgovorili na krivičnu prijavu protiv njega. Pa ne znam, zaista da je delove tog procesa, stvarno ne znam. Vi znate. Pa ništa ne znam, vi već raz ništa ne znate. Vaša politika, pa ne znam u tog konkretno. Vi biste samo da osporavate ono što ja kažem i tvrdite da ništa ne znate. Ja moram malo da se držim zakona o informisanju. Ma kog zakona? Pa zakon o informisanju koji kaže da ja ne mogu vama u studiju da dozvolim da tvrdite za nekog da je kriminalac bez da iznesete dokaze. Čekajte malo. Jeste vi u vašim novinama objavili na naslovnoj strani za mene da sam pretio Tomislavu Nikoliću i Aleksandru Vučiću da ću im pobiti decu? To smo razjasnili pre emisije. Bilo je pogrešno. Pa jesmo, to je emisija, ali da pomene u emisiji. Ali bilo je pogrešno preneto. Vi ste sami rekli da je to nama bilo... Ja sam njima pretio da ću im se osvetiti, a nisam decu nikad pominjao. I u našoj srpskoj tradiciji, kad je u pitanju osveta, ona se ne sprovodi nad decom, ona se ne sprovodi na ženama, starcima i ozbiljno bolestnim ljudima. Ali zašto uopšte pričamo o osveti? Zašto uopšte pominjamo to? Zato što su oni načelno pristali bili, oni su načelno pristali bili da prihvate sve uslove Haškog tribunala prošlo leto u pogledu mog eventualnog dovođenja u Beograd. Dobro. Da budem u kućnom pritvoru. Dobro, dobro, okej. Da ne ulazimo sad u to, opet se vraćamo na Hagu. Ja vam samo kažem, što se tiče ovog principijelnog vašeg zalaganja za poštovanje zakona. A nisam vas tužio. A vaša politika? A nisam vas tužio. Hvala vam na tome. Vaša politika ostaje Velika Srbija? Ostaje. To ste rekli na onoj konferenciji za štampu prvo i posle? Ostaje. Šta to znači konkretno? To znači, ta ideja je stara 300 godina,
I razvijat će se još 300 godina. Ništa niste promenili u toj politici. Ništa nisam. Izvinite što se ja iščuđavam i čudim, ali prosto, kako da vam kažem, vi zaista, ali sad vas pitam ljudski, ajte, nismo nikad imali prilike pred kamerama to da vas pitam. Vi kao, da li vi lično, intimno, ne politički, verujete da će nekada Split, Brač, Hvar, da budu u Srbiji? Da će, kako neće. A kako će? Brač je od uvek bio... Šta je Brač bio? Srpsko ostrvo. Brač, Hvar, Kočula, tu su se Srbi naselili. I to Srbi Neretljani. Još u 7. veku. Pa kako će... Bili čuveni gusari. A tamo više nema Srba? Ma ima. Samo su ispiranje mozga natrani da se izjašnjavaju kao Hrvati. A nemaju veze s pravim Dobro, Hrvatima. Vi ste meni jer govore srpski jezik. Vi ste meni poklonili onu knjigu, kako beše... Jeste li pročitali? Pokušao sam, aj, prevelika. Kad pročitate knjigu, zovite me ponovo u emisiju, ali hoću, a da se vratimo na Tomislava Nikolića. Vratit ćemo se. Pa ćemo posle Aleksandra Vučića, pa Jorgovanku Tabaković, pa Maju Gojković, idemo redom. Dakle, samo da razjasnimo ovo. Zato, ovo je... Na Tomislava Nikolića. Pa evo, rekli ste o Tomislavu Nikoliću sve što ste htjeli. Nisam još. Dobro, vratit ćemo se. Ali čekajte, moram malo i ja da vodim malo emisiju, da vas pitam. A vi vodite emisiju tako što mene prekidate. Suština je ovo što ja govorim. Dobro. Vama se ne sviđa nešto što ja kažem i odmah prekidate. I menjate temu razgovora. A vi ste majstor, vi ste majstor. Mi smo završili sa Tomislavom Nikolićem. Idemo redom. Vi ste majstor manipulacije. Čekajte, čekajte. Dakle, ovako, vi tvrdite, moramo to da razjasnimo, jer to determiniše vašu politiku. Vi tvrdite da je Split Srbija, da će biti Srbija. Možda će biti Italija, ali Hrvatska neće biti nikako. Kako? Možda će biti... Italija. Ne razumijem. Ako budemo pravili neki istorijski kompromis sa Italijanima, moguće je. A čekajte... Jer su komunisti posle drugog svjetskog rata... A vi mislite da je to moguće? Iz dalmatinskih gradova. A znate li gde su dalmatinski gradovi? U Dalmaciji valjda. A znate li gde je ta Dalmacija? A znam to je od toliko. Splita do Zadra. Dobro. To je Dalmacija i to su dalmatinski gradovi. Dobro. A posle je Austro-Ugarska proširila pojam Dalmacije do Boke Kotorske. Dobro. Ali izvojna Dalmacija je to. Naravno, u rimskom vremenu pola Balkana se zvalo Dalmacijom. U vreme naseljavanja Srba i Hrvata na Balkan, Dalmacija je bila ovo. I bila je pod dominacijom Bizantije. E. I šta hoćete sada da kažete? Da ćemo mi da pravimo sa Italijanima? Da... Moguće je. Moguće je i ta varijanta. Nego da se vratimo na Tomislava Nikolića. Da li je to moguće izvesti bez rata? Moguće. Pa kako? Sve je moguće. Pa kako? Kad imate... impresivnu silu i ekonomsku i vojnu. Pa gde nam je? Pa imat ćemo je. Nećemo valjda stalno ostati u ekonomskoj krizi i socijalnoj bedi. Pa valjda ćemo posle dosmanlijskog režima videti leđa i ovom naprednjaču. A čekajte, vi mislite... Kad dođu srpski radikali, na vlast valjda počinje oživljavanje Srbije. Vi kad to govorite, vi govorite u kojim vremenskim kategorijama? Decenija, vek, pola veka? Mi se za to zalažemo. A koliko će trebati vremena? Ne znamo unapred. Za izlazak iz ekonomske krize i socijalne bede smatramo da neće biti potrebno mnogo vremena. Ali, kad se promeni i ova vlast, jer ova vlast ne zna da izađe iz krize. Dobro, mi radikali znamo. Posle ćemo o tome. Čekaj, da se samo vratimo na Tomislava Nikolića. Rekli ste malo čas, kad dođete na vlast. Ajmo na Tomislava Nikolića. Dobro, pa evo... Pa nema ste, ništa interesantno. Pa šta imate još da kažete o Tomislavu Nikolića? Imam, evo sad, slušajte. Jedino kod Nataša Kandić da je klao babe, jer ne znam što ćete da kažete. Slušajte malo sad. Evo ovako. Je li njegova žena Dragica formirala humanitarnu fondaciju? Pa to smo sve čitali, vidjeli smo, odgovorio je... Vaše novine nešto ne pišu o tome. Pa ja ne pišem o nečemu što je... Pa dobro, pisao je li objavljeno u štampi da je ta fondacija imala... I predsjednik je odgovorio na to. Novčanog priliva, samo novčanog. Ali ja mislim da vaše... Bez roba. Ja mislim da vaše birače i da gledaoce više zanima ono što ste malo što rekli. Ovo ih najviše zanima. Kad dođete na vlast. Od glave riba smrdi... Kad dođete na vlast. U Srbiji se strašan smrad osjećao od funkcije predsjednika Republike pa nadalje. Kad dođete na vlast, s kim ćete da vladate? Jer to je, eto, vi sad kažete... Imamo kadrove Srpske radikalne stranke, s njima ćemo vladati. Samo s njima. A što bismo s nekim drugim još? Morate s nekim u koaliciju. Što moramo? A što mi ne bi kao naprednjaci osvojili 50% glasova? Pa vi mislite to realno. A kako je to za njih bilo realno? Pa... Kako je to za naprednjake bilo realno? Sad mešate, nemojte se ljutiti, što bi rekao Vuk Drašković, mešate žabe i babe. Ko je ovde žaba, ko je baba? Jedno je veća... Ko je žaba, ko je baba? Čekajte, čekajte, dobro, dobro. Čekajte, sad, to je opet vaš trik, svaka čast, bravo. Kakav trik? Nema tu trikova. Vi ste ozbiljno talentovani za ove duele. Čekajte, ovo pritom ovo nije duel, ja pokušavam da vodim misiju. Nije duel. Čekajte, da vas pitam. Dakle, vi pokušavate da odbranite Tomu Nikolića, ne ide vam od ruke. Pa kako ga branim kad ste sve rekli o Tomi Nikoliću? Nisam još. Šta još? Ajde imamo krađe iz fondacije.
Iz koje fondacije? Iz fondacije Dragice Nikolić. A ili imate dokaze neke? Imam. Evo dokaza. Gde? Je li objavljeno bilo da su novčani prilozi dostigli iznos od skoro 8 miliona evra? Jeste. Je li ima evidencija... Ali objavljeno gde? A mislite objavljeno zvanično? Dobro. Zvanično objavljeno. Je li ima evidencija šta je sve tim novcem kupovano? 11 montažnih kuća, je li tako? Dobro. I još neka oprema, ne, još neka hrana, ne nešto. Tako, ja ne I sve zajedno kad se sabere to što je kupljeno, ne prelazi milion evra. Pa nek pređe i 2 miliona. A gde je još 6 miliona? Gde je? Nema ih. Neće da otkriju, je, da vam kažem, neće da otkriju ni donatore. Predsednik je gostovao i ovde u ovoj emisiji i gostovao je na RTS. Ma niste ga uopšte pitali za diplomu. Jesam, kako nisam. Za lažnu diplomu ga niste pitali. Za diplomu nisam. Pitali Slučajno su ga sam gledao tu emisiju. Pitali su ga, pa kako ste gledali? I čudio sam se, zašto onaj Vučićević neće Tomislava Nikolića? A kako ste bili u Hagu? To je bilo u septembru. Pa čekajte, i u Hagu se gleda Pink televizija. A tako? Retko, ali se gleda. Dobro. Dakle, kako se onaj Dragan Vučićević ne usuđuje Tomislava Nikolića da pita za fakultetsku diplomu? Pitali su ga o drugim stvarima i on je čovjek odgovorio. Pitali su ga na drugoj televiziji. Pa rekao je da je sve pošteno. Dakle, rekao je da je pošteno. A otkud mu diploma? Pa dobro, to postoji, je li tako? Je li rekao da je polagao ispite? Pa ne sećam se, ali verovatno... Nije rekao nigde, nego izbjegava razgovor. Ne znam. Evo, kad su ga u onoj predizbojnoj emisiji pitali, je li to beše Jovan Babić, ko to beše? Ne znam, ne znam. Bila predizbojna emisija da je ustanovio njegov sagovornik da Tomislav Nikolić ne zna ni na kom je odseku studirao. Dobro. A ovaj se izvlačio, pa nemojte to sada, pa ovo je predizbojna emisija. Pa baš zato što je predizbojna emisija, treba da se prvo iznese ono što te kompromituje. Dobro. I vi sad tvrdite da ja vama ne dam da kažete o tome Nikoliću, evo, rekli ste sve što to ste sad, ali ja moram, mislim da ljude zanima i vi ste rekli sad sami. Sami ste rekli da ćete vladati sami. Posle kojih izbora? Sami? Pa sami ste rekli sad, uzmećete većinu, apsolutno, ne treba da količite pandemije. Ne mislite valjda da će narod glasati za naprednjake? Već na sledećim izborima. Pa da. Sva istraživanja pokazuju da hoće. Ali pa koja istraživanja? Pa sva. Pa to sve neozbiljna istraživanja. Dobro. To je sve naštimanje. A šta kažu vaše istraživanja? Naša istraživanja kažu da ćemo mi radikali na sledećim izborima. A ko vam radi istraživanja? Koja agencija? Radi nam jedna veoma stručna agencija. Pa recite koja? Zašto nam gledate? Pa mi objavljamo. Pa zato što mi... Pa da ih hapse sutra ovi za živima. Pa čekajte. Mi na televiziji i na Pinku i Informeru objavljujemo istraživanje, pa kažemo agencija ta i ta. Recite vi koja agencija vama. Falši istraživanje. Znači lažu svi. Radikalska agencija. Čekajte, svi lažu. Radikalska agencija. Koja je agencija radikalska? Radikalska agencija. Ova koja okuplja stručne ljude. Aha, ta vaša agencija. Dobro. I stručne ljude ima. E, gospodine... Da vidimo sad. Čekajte, nemojte da ne bude da se vas prekinu. Opet reklame, ajde. Mala pauza za reklame i vraćamo se. Jesmo nešto rekli sad u ovo segmentu? Sve smo, evo, pa kako nismo, kako 20 minuta pričamo. Nego brzo prolazi vreme. Idemo pauza za reklame i vraćamo se. Evo nas ponovo u studiju. Dakle, gospodine Šešelj, da privodimo razgovor polako kraju. Ja bih vas molio nekoliko, ako možemo da odgovorimo nekoliko blic pitanja. Još jedan put moram da vas pitam. Već kraj emisije. Pa je 11 sati, nije još, ali bit će. 11 sati, samo da vas pitam. Do kada traje emisija? Do 11, sat vremena. A je li vaš vlasnik rekao do 11.30? Koji vlasnik? Željko? Željko Mitrović. Nije rekao. Nije. Od 10 do 11, tako smo se dogovorili, ajte. Takav je, svaki nedelje traje toliko. Dakle, moram ponovo da vas pitam. Dakle, da li vam je žao, još jednom, zbog onoga svega što ste rekli o Đinđiću? Nije, jeste. Zašto bi mi bilo žao? Pa dobro, ja govorim istinu i ponosan sam na to. A ni malo vas nije... Zašto bi mi bilo žao jednog kriminalca i mafijaša koji je upropastio Srbiju? Dobro, dakle, ostajete pa svi oni koji su opljačkali Srbiju... Ostajete pri tome, okej. Okay. Su ljudi koje on doveo na vlast. Dobro, moram... I Miroljub Labus, i Mlađan Dinkić, dobro. I Aleksandar Vlahović, i Božda Đelić i svi ostali. Dobro, i za to imate dokaze da ne idemo tamo. Dakle, te dokaze dala i Verica Barač. Dobro, dobro. Kaže, dok je bila pauza, pogledali smo na Twitteru, jedan gledalac kaže, da li je istina da ste pobegli u Hag jer ste znali da se sprema ubistvo Đinđića? Pa kako da ja pobegnem u Hag? Kako mogu pobeći u Hag? Pa to je ta priča koja se stalno provlači. Pa znam, ali mene je Hag optužio, ja sam saznao 25. januara. I odmah držao konferenciju za stanu. Jeste ta znali, niste da se sprema? Ne, ja sam znao da će biti veliki obračun. I govorio sam o tome. I rekao sam u Narodnoj skupštini i u posljednjoj televizijskoj emisiji Nije srpski čutati na BK televiziji. Ja sam znao da će doći do obračuna.
Kako će konkretno izgledati taj obračun, nisam znao. Da vas pitam, ako biste, sad se priča da će biti pokrajinskih izbora, vanrednih parlamentarnih izbora u Vojvodini, na te izbore idete, jel tako? Naravno, i pobeđujemo. Očekujete, dobro, očekujete. A da li, ako vam zafali malo, možete li napraviti koaliciju sa nekim, recimo sa Bojanom Pajtićem? Ne, sa Bojanom Pajtićem kako ćemo? Pa kako već jeste. Pa on je veliki, gde smo? Jedan vaš poslanik je tamo podržao Pajtića. Nije tačno. Kako nije? Nije tačno, lično sam išao tamo i dokazao, išao sam u Novi Sad, da nije pa, istina to. Pa svi su mediji objavili. Nije tačno. On je glasao samo za razrešenje onog... Dakle, kako... on nije podržao Pajtića? Nije podržao Pajtića. Pa i nećemo je? Podržati Pajtića. Dobro. I neprekidno to ponavljam. Dobro. I nas mnogi sumnjiče, sumnjiče nas iz naprednjačkih krugova. Dobro. Ja pitam samo, zato što je ta priča bila, je li tako? Ne. Da vas pitam, kad već, jel vam nedostaje, sad kad ste se vratili neko u Srbiju, neko od starih prijatelja, jel vam nedostaje druženje sa druženje ili saradnja sa gospodinom Nikolićem i Vučićem? Ne, uopšte mi to ne nedostaje. Ja sam duboko razočaran njihovim ponašanjem. Ali šta je tu je? To je jedna rana koju sam morao da prebolim. I nije najteža koju sam u životu imao, prema tome... Oni su odabrali svoj put, taj put predstavlja stranputicu i jednog dana će se sigurno pokajati. Možda se već i pokajali. I veliki broj gledalaca, opet dok su trajale reklame, videli smo, pitaju da li ćete morati na operaciju. To je intimno pitanje. Ne, ako ne želite da odgovorite, nemojte. Prosto ljude zanima. Pa o tome odlučuju članovi lekarskog konzilijuma koji predvodi profesor dr. Milovan Bojić. Oni već imaju čitav kompletan program. Šta oni odluče, vi ćete tako raditi, ali tako? Pa ja ću u principu tako raditi. Oni se ljute što sam ja po njihovom mišljenju preterano politički aktivan, stalno putujem, stalno nešto radim, ali tu neću da posustavim, tu ih neću poslušati. Što se tiče lečenja, lekova, hirurške intervencije i tako, kako oni procene, ja ću to prihvatati, ali ja se izuzetno dobro osjećam. Kako ide prodaja knjiga? Je li bolje sad od kad ste se vratili? Pazite, najveći broj naših knjiga je deljen besplatno. To znaju i Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. To je bio jedan oblik naše propagande i način da se sačuva dokumentacija koji je bolji od bilo kakve arhive. Mnoštvo tu dokumenata objavljeno i danas su oni dragoceni. Da vas pitam, neko napisa tamo, pazi Vučićeviću kad budeš izlazio iz studija da ne nagaziš na bananu. Pa ja sam video malo pre, ponese neko bananu, valjda neće kolju na stepeništu ostavljati.